Od vas tražim da budete ekipa, tim, da ulijete poverenje svakom građaninu da ćemo uspeti. Toliki narodi su promenili svoju sudbinu, možemo i mi. Da vam se posao ne sastoji u tome što ćete reći rekao mi je Tomislav Nikolić ili rekao mi je Aleksandar Vučić ili bilo ko od nas, morate da mi date posao ili posredničku firmu za mog prijatelja, jer u tome su neki od nas već dovoljan uspeh pokazali i sa tim će se prekinuti i to odmah. Danas sam na sednici predsedništva rekao koga od ministara, direktora javnih preduzeća, budem uhvatio na bilo koji način da stavlja posredničke firme svojih prijatelja, poznanika, stranačkih ljudi, a to bude na bilo koji način suprotstavljeno zakonu, ili to bude protivno interesima ministarstva, države Srbije i firme, bit će ne samo isključeni iz stranke istog sekunda, pa makar bio i ministar, već će u skladu sa zakonom biti i procesuiran. Naš zadatak je da u svaku kuću Srbije donesemo napredak i boljitak. Ako mi ne uspemo, iz ovakve krize nastaće konfuzija, a konfuzija rađa haos. I nemojte zato da pomislite da to što nam je trenutno rejting ovako visok, da to može dugo da traje bez rezultata koji će narod osetiti i koji će biti veoma opipljiv.